Dobar dan svima, sad malo promena teme. Želim javnost da obavestim da sam u ime poslaničke grupe Dosta je bilo prekjuče podnela Odboru za zdravlje i porodicu Narodne skupštine predlog za organizaciju javnog slušanja o razlozima pada obuhvata vakcinacije u Republici Srbiji. Kao što vam je poznato, iz godine u godinu broj dece koji se obuhvata obaveznom vakcinacijom pada i to preti da ugrozi kolektivni imunitet. Mnogo se u javnosti priča o tome, ali je u javnosti stvorena i jedna krajnje pogrešna percepcija da je isključivi krivac za to takozvani antivakcinalni lobi. Odgovorno tvrdim da antivakcinalni lobi nije najvažniji uzrok pada obuhvata vakcinacije u Republici Srbiji. Glavna dva razloga pada obuhvata vakcinacije u Srbiji jesu pod jedan, neredovna distribucija obaveznih vakcina do koje dolazi zbog kašnjenja u nabavci, što proizvodi višemesečne nestašice, i to ne samo kada je reč o MMR vakcini, mada je ona tu najviše pogođena time, nego se radi bukvalno o svim ostalim vakcinama. Drugi važan razlog jeste reorganizacija rada predškolskog i školskog dispanzera od doba u kome smo uveli izabranog lekara na ovamo. Ovo što tvrdim, ne tvrdim ja kao narodni poslanik Branka Stamenković, ovo su sve podaci koji su uzeti iz redovnih godišnjih izveštaja Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut i koje institut sa stručnog stanovišta obrađuje i piše od 2011. godine na ovamo jednom godišnje. Svaki taj izveštaj završava se spiskom predloženih mera. Šta sve treba uraditi da bi se problemi u procesu imunizacije otklonili? Institut Batut od 2011. godine upozorava da ukoliko se te predložene mere ne sprovedu, da ćemo mi dočekati ponovno sporadično javljanje epidemije bolesti za koje smo mislili da su već iskorenjene, kao i da će to dovesti do kontinuirane kompromitacije poverenja u imunizacioni proces, kako od strane stručne, tako i od strane roditeljske javnosti. To je nešto što piše u izveštaju od 2011. godine, u kome se ni na jednom mestu ne javlja fraza antivakcinalni lobi. Te predložene mere, kako su date u izveštaju iz 2011. iste takve predlažu se i u izveštaju iz 2016. godine. Drugim rečima, država apsolutno ništa nije uradila da posluša preporuke struke. Jer na institutu Batut rade stručni ljudi koji iznova upozoravaju da će da nam se desi ono što nam se sad upravo dešava i pozivaju odgovorne institucije, pre svega Ministarstvo zdravlja, a potom i Republički fond za zdravstveno osiguranje, da konačno počnu da sprovode te mere. Šta radi Ministarstvo zdravlja? Umesto da posluša struku i da otkloni ove probleme, ne bi li zaustavilo pad obuhvata vakcinacije, Ministarstvo zdravlja prebacuje odgovornost na antivakcinalni lobi. Antivakcinalni lobi ima određeni uticaj na pad obuhvata vakcinacije, ali taj uticaj nije presudan. Postoji mnogo stvari koje država može da uradi da podigne obuhvat iznad 95%, Kao što rekoh, a daću vam sad neke konkretne podatke, osnovni problem je nestašica vakcina do koje iznova dolazi zbog problema u distribuciji. Za to je odgovorno Ministarstvo zdravlja.
U 2012. godini imali smo tromesečnu potpunu obustavu svih vakcina. Uopšte nije vršena vakcinacija od jula do septembra 2012. Zašto? Zato što se kasnilo sa raspisivanjem tendera. Što se MMR vakcine tiče, od decembra 2012. do kraja januara 2013. opet je nije bilo. Tokom 2013. dolazilo je opet do problema u distribuciji. Tokom 2014. godine opet smo imali prvo prekid u revakcinaciji, a potom i prekid u vakcinaciji MMR vakcinom, ponovo zbog toga što dinamika isporuke vakcine, koja je bila dogovorena ugovorom, nije ispoštovana. 2015. ponovo imamo obuhvat vakcinacije povremeni sporadičan, kao i 2016. godine. Ovo je što se tiče MMR vakcine. Ali to nije jedini problem. Mi imamo možda još veći problem sa vakcinom protiv dečije paralize. Institut Batut upozorava da za 50 godina od kad se ova vakcina daje, mi nismo bili u situaciji da 5 meseci te vakcine nema. Čak ni tokom sankcija i tokom bombardovanja. U prvih 5 meseci 2015. godine ove vakcine uopšte nije bilo. Šta se dešava u praksi? U praksi, vi znate, deca se vakcinišu tokom redovnih sistematskih pregleda. Roditelj dovede dete na redovan sistematski pregled i lekar mu kaže: izvinite, mi trenutno nemamo vakcinu. Možete ili da je kupite u apoteci, ili da dođete kada vakcinu nabavimo. Neki roditelji će izvući novac iz džepa i kupiti vakcinu, drugi neće imati, treći neće iz principa da plate nešto što je, bi trebalo da je pokriveno zdravstvenim osiguranjem. Dobar broj tih roditelja vratit će se kući, a da dete nije vakcinisano i nikad ga ponovo neće dovesti. Naročito ako vi tokom 3 meseca, tokom 5 meseci u toku godine tu vakcinu nemate. Postoje i razni drugi problemi vezani za proces imunizacije koji se pominju u ovim izveštajima Instituta Batut, ali ja neću o njima sad previše da pričam. Ako ima nekih pitanja, ove materijale možete dobiti. Hvala.